Ja sam muha, znači sasvim običan čovjek, srećno oženjen, porodičan čovjek, ali se najviše oslanjam na posao. Volim recimo muziku i onda sam se bacio na hip hop, eto, igram slučaja. To je samo zato što sam tu bio ovako slobodan da pišem o čemu god hoću i da to izgleda kako god ja hoću, znači nema nikakav pravila u hip hopu, možeš da pevaš čemu god i to uvijek bude dobro. Najviše pevamo, znači, protiv diskriminacije, pevam za toleranciju. O nekim vrijednostima u društvu koje su odavno iščezle, a svi žudimo nekako kao da se vrate na neki način, ali uzalud pokušavamo. Jesam crn, ali dobar, hvala Bogu. Ljudima pomažem uvek kad god mogu. Nikada nisam gledao ko je šta je kakav. Ja ne gledam u naciju i veru ja sam takav. To je neka realnost sa kojom se ljudi susreću, ma gdje bili oni, razumijete? I tek onda kada vide da stvarno moja priča ima neku težinu, znači ima neku poruku, oni onda to počinju malo bolje da slušaju. Mislim, ja pevam uvijek ovo nekome ko nema nešto što ostali imaju ili jednostavno ko se u društvu osjeća drugačije. Sve što kažem to stoji, ja tako mislim u tom trenutku i ceo život. Mi Romi smo uvijek volili muziku koja daje neko raspoloženje, koja vas ispunjava, a sam taj ritam i bas, ono, to je već to plus neka interesantna priča mu dođe kao šlag na tortu. Eto. Kad napišem pesmu, ja nju pročitam, ali nekako u sebi onako pokušavam ukus ljudi da onako pronađem. Ja tačno znam što oni vole da čuju, pogotovo nama Romima, znaš, pošto ljudi, ima ljudi koji nas ne vole i vole, ne znam, ali svi su zainteresovani, razumijete, da zavire u romski živje, da vide šta radimo, šta jedemo, kako radimo, ne znam, kako opstajemo, kakve su nam svadbe, kakve su nam veselja, ne znam, sahrane. Razumijete, ono, vidjeli ste, svaki film koji je snimljen u Romima, on je uvijek imao puno publike, prepuni su bili bioskopi, razumijete, kad je u Romima nešto, zato što ljudi u stvari vole da vide kako Romi, ali se plaše da im prilaze i to, ne znam, to su neke predrasude o njima, kao Romi su ovakvi, Romi su onakvi. Ja sam kroz pesmu to malo razblažio, te predrasude, te stereotipe o Romima, to nekad uspeva, nekad ne uspeva, zavisi od svakog čoveka pojedinačno. Iako moja koža nije toliko bela, priznajem crna mi je familija cijela, mnogi me ne vole, ali trebali bi znati da takog me je rodila moja crna mati. Izdali smo CD u decembru mjesecu, za Playground produkciju. Ja sam zadovoljan kako sve to izgleda, kako sve to zvuči. Najviše se oduševljavaju ljudi koji inače i ne slušaju hip-hop. Ali ih jednostavno moja priča nekako, kako da kažem, fascinira i moja priča, moje pesme, moje rime i ono, to im se baš dopada. Meni je dovoljno da izađem samo ovako na ulici i eto, meni je inspiracija. Ja mogu da pišem o čemu god mi padne na pamet. Jednostavno mislim da baš javnost nije toliko bila, kako kažem, obaveštena o mojoj muzici i nije baš upoznata sa tim šta ja radim, recimo, jer CD koji smo izdali samo je na novosadskom tržištu pušten, recimo, ostala Srbija je ono u ofu što se tiče mojih pesa, znači, skoro maltene, ne znam da li iko zna za mene u Beogradu pa nadalje. Crni smo mi, jer šta crni smo ako, nama je sve, u ovom životu lako. Nadao sam se da će moja karijera ići malo bržim tokom, ali s obzirom da znam da muzika bilo kog tipa kod nas trenutno u zemlji nije, ne znam kako, slušana i slab je odaziv publike, šta god da se radi kad je muzika u pitanju, pogotovo hip hop. Očekivao sam nešto brže i bolje, ali eto, tu sam gdje sam sada i nadam se da će biti nešto. Ja nisam Michael Jackson, nemam toliko para, pa i da imam para nikad ne bih htio. Da izdam prvnu braću, da postanem brate deo. Muzika je biznis, razumijete? Biznis u koji treba uložiti, a tek posle ubirati, ne znam, plodove, da. Znači, treba da posejete prvo dosta para, pa da pada kiša na to, pa da vi posle idete pa to lepo i počupate, ne znam, nisam šta. Ali uglavnom, nije isplativa muzika hip-hop. Kako je interesantan moj hip-hop, tako bi bilo interesantno bilo koja muzika koju bi ja proizveo, jer uopšte ne sumnjam u svoje kvalitete i imam talenta za takve stvari. Mi smo super ljudi, nema jedan zao, pustite nas braćo, sad vam nije šao. Pesma može da promeni stvari u društvu, ali ne u, ne znam, u kako, nekom velikom procentu. Može da podstakne razmišljanje, što je meni veoma bitno.
Tad 21. je vek, a neki primitivci kasne. Stalno prave razlike, a nažalost i rasne. Gledaju u boje, vere i nacije. I tako često dolazi do diskriminacije.